jesi li to ti? Ja sam kume. Pa gde si, nisam te video 100 godina. Tu sam kume, ajde da popijemo po nešto. To kume! Udri kume! To kume! O mi kume! Konobar, daj ovo po jedno pivo. Konobar, još po jedno. Konobar, ponovi ovo. Konobar, da platim. Ne kume, ja ću da platim. Ne kume, ja ću. Kume, insistiram. Pa dobro, ako baš insistiraš. Koliko? 3400 dinara. Zašto bre? Ništa nismo jeli, mora da je neka greška. Gospodo, ovo je luksuzni restoran. Ma jebo vas luksuz. To kume! Udri kume! To kume! O mi kume! Malo mali, može li pevaljka da otpeva nešto za meni mog kuma? Naravno da može. Al da bude nešto dobro, u srce da nas pogodi. Pre ovo? Kume, ovo je neka djebanca. Šta je bre ovo? Skrivena kamera? Stani! Stani bre! Daj vamo mikrofon, da vidiš kako se peva. Maestro, jel može? Jel ste se naštimali? Kao svratio na jedno, a ostao do jutra. Njega nije briga šta će biti sutra. On samo pije, za drugoj nije. Ceo život svoj pivu posvetio je. Ima nezgodu pijanku, svima jebe majku. Kada se napije obave za se pobije. Murijaga hapsi, skoro svakog dana. Alkohol je njegova rak rana. Takav je moj kum, još gori sam ja. Kad se napijem, nosi me kanalizacija. Takav je moj kum, još gori sam ja. Kad se napijem, nosi me kanalizacija. Takav je moj kum, još gori sam ja. Kad se napijem, nosi me kanalizacija. Takav je moj kum, još gori sam ja. Kad se napijem, nosi me kanalizacija.